Dobar dan, dobrodošli na Pirotski vašar. Dobar dan i vam. Kako se zovete? Đarđe Vizoran. Vi imate kafanu, ili tako? Da. Evo, upravo sam pratio ovo što ste sada radili. Reci mi koliko vas košta ovo? Pa 32.000 mesto i 1.700 struje. Mesto koliko je veliko? 8 sa 10. Koliko? 8 sa 10. 8 sa 10. Vi ćete imati restorane, ste birali gde ćete da budete? Ne, pa to određeno je već upravo određeno. Vašara, da. Aha, i gde ste vi? Tamo u onom delu su. Tamo su kafane. Aha. I kakav je prvi utisak vaš s obzirom da je novo mesto? Pa pošto sam prvi put ovde i mogu vam reći da je dobro raspoređeno po onom planu, kako sam vidio. Jeste bili na ranijem prostoru na Pirotskom vašaru? Ne, nisam. Prvi ovo je mnogo širi, ja bih rekao i uređeni od onog prostora, ali tamo su bili Piroćanci navikli. Sad moramo da menjamo navike malo. A dobro, za sve imaju navike i odvike. Da. Odakle ste vi? Zaječara. Iz? Zaječara. Zaječara. Spremni ste? Šta obično ide na vašaru? Šta spremate vi? Ko je vaš adut, da tako kažem, da privučete? Hoćete li imati pevačicu, nešto, roštilj, pečenje? Ne, samo klasično, znači roštilji, kuvana jela za tezgaroš. Idete mučkalica, na... pasulju u zemljanom loncu, gulaš u kotliću i sve sa roštiljem. E, biće kvalitetno, taze? Uvek. Kako se zove kafana? Gurman. Gurman, uf, iz Zaječara. Vi imate tamo kafanu, je li tako? Dajemo sam, sad sam samo trenutno stavio na pokret. E, vaša tamo neka... od vašar do vašar. Kako vaša procena, vašar može donese prihod ako čovjek radi dobro? To ti isto ko zemljoradnje. Ko poljoprivreda, gledaš u nebo, pa ako bude vreme, bit će, ako ne. Kao ribolov. Pa da. Dobro, ja vam želim sreću. Hvala lepo. Dobro vreme i vesele goste. Uvek. To je najvažnije. Hvala puno. Hvala vam.